Znači on kaže... To nije 10 godine na YouTube. Jebem ti sunce u pičku, brate. Koliko on krnuo? Evo, gleda. To je bio prvi TikTok. A drugi TikTok, evo ga drugi TikTok. Lukas ne navio od kad me vidio na Zrću, on mene sanja svaki dan. U njemu je jedini content Guldenito i konstantno me spominje. I isto drugo ne zna da vam ponudi, a moj odgovor na sve to svoj vreme. Sam objavio vlog i da sam za jedan dan... Evo, okej. Okay. Evo, ja ću sad... Ne, evo. Znači... On te tebe... Ne, na šta treba, na šta treba... Ove klipovi ja tebi govorim. Na šta treba da se uradi, buraz? On meni Kenja da sam ja njemu jedini content lik uzme na TikToku, izbaci dva TikToka jedan za drugim za mene. I onda Kenja, brate, kao sam jedini content, to je prvo, a kao drugo. Znači, treba uzeti dva random čoveka koji nemaju veze s Golitom ni sa mnom i da pogledaju i moj i njegov vlog. I da kažu čiji je vlog bolji. Evo, ja mogu da sečem ruku da će 90% ljudi da kaže da je moj vlog bolji, brate. I zanimljiviji. Ne možeš, brate, da mi kažeš, jednostavno ne možeš da mi kažeš, brate, da je tvo... Ne, brate. Rizovo mi je bilo što rebo, sisa, ja sam bre rizovo. Nisam rizovo, nego sam rekao da je prešao na našu stranu. To je, ti si na našoj strani isto, kurde. Gle, lika, gle ovo. Znate da lik, brate, se nisakim tamo nije družio Golnito, buraz. Znate da je Golnito imao neku svoju ekipicu, brate, NPC-a, neki debeljan, ono, debili neki, brate, i neki retardi još. I samo su se, brate, družili i ono, bio, NPC, brate, gang je bio, brate. Pravi NPC gang, brate. On, Barbie Afrika i ne znam koji još, brate. To je problem, brate, što od njega niko ne gotivi, brate, i to on zna, brate, njega niko ne gotivi, brate. Smanji face cam. Ajde. Da, brate, on to ni ne seče, on to ni ne sakriva, ovaj zadnji vlog, on, brate, kao da ne sakriva, da ga niko ne gotiviš, bukvalno. Kog snima, brate. Te, ali lik, ne buraz... Ne znam, to je stvarno činjenica. Jovane Stojanović u Stojke, mnogo te volim, brate moj, uđi u Discord, Stojke, molim te, brate. Imala, nemam pojma, brate. Da danas sere u pelene i da je sram u pelene kada te vidio, ma brate, pogledaj komentare, ajmo. Idi jedan, Luka Silni, šta si ucavio, a? Ucavio se. NPC lider, ne seri. Like. Da, NPC lider. Mi se sviđa. Like. Ne mogu, moram da se loginujem na mrtvi tika taka. Čekaj Kenjam, Luka Silni on fire. Tako je, ali nisi u prvi tengu jer je dobar video. Lukas je najbolji, hvala. Hvala puno što me... Tu kako bi svi vam popušio, bi vam kurac bi vam popušio sad. Ne mogu, u gradu sam, dušo moja. Ajde Stojke... Zovem te kasnije kad budemo gasio live. Ako govoriš na pitanje, jesi sanjom? Nisam, ljudi, sanjom. E da, navatao sam sanjom, ja i Anja smo se pomirili. Da, znate da je lik,